građevinska firma Vlasina Sigda. Projektujemo i izgrađujemo porodične i stambene objekte po vašoj želji, najpovoljnije, najkvalitetnije i najbrže u gradu. Napravite dom po sobstvenom ukusu. Vršimo izradu projekata legalizacije svih vrsta objekata, brzo, efikasno i po najpovoljnijoj ceni. Građevinska firma Vlasina Sigda, Ćirila i Metodija, bez broja kod hale sportova. Telefon za informacije 444-477. Možda nismo najbolji, ali za bolje od nas ne znamo. Ako želiš da budeš veliki igrač, moraš da budeš jako dobar i da se primjereno ponašaš i van terena. On je to sve u svojoj, kako kaže, košarka mu je mnogo dala. Poštovani gledoci, u narednih 50 minuta čućete kako je tekla karijera našeg današnjeg gosta. Dobrodošli u emisiju Na kafi sa. Nije mi sve jedno kad ste pomenuli 20 godina. Ne nosim, ali čuvam kući. To, u svakom smislu sam ispoštovan. Znači, kao igrač i kao čovek i stvarno su ljudi divni bili. Sve su to, prvo su različite kulture, od zemlje do zemlje. Taj osjećaj za reprezentaciju je stvarno je drugačiji. Stvarno je osjećaj posebam, pogotovo kad ti kače medalje oko vrata, zlatnu. God da sam bacio loptu, ona je neko ušto koš. Pa zavisi koliko godina ima taj igrač, što čeka za šansu. U pravu su, 95% slučajeva su oni u pravu. Meni to tad izgleda, pa šta trčimo sad, ne znam, 5 km, pa šta sad ovo, mislim, ja to u sebi. Morao sam da se slažem, sve je bilo po njihovo. Pa znate šta, nije zabavljeno se ide u kafanje, sad ne znam u koje vreme, ali oni audio, Voxov, ulike, oni telefoni, ali to je bilo hit, kao, nisu baš ni sve za TV, ovaj. Čujemo mi tu atmosferu i sve to dok je zagrevanje, pa žena me uzela pod kontrolom. Nezahvalno pitanje, ne mogu da budem, ja moram da budem objektivan, što kažu 100 ljudi, 100 ćudi. Poštovani gledoci, gost večerašnje emisije je Bojan Obradović, predsjednik Sportskog saveza grada Kruševca. Bojane, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče i vama, hvala vam što ste me pozvali u vašu emisiju. Malo kasnije ćemo o toj funkciji predsjednik Sportskog saveza. Ja bih se vratila 20 i nešto godina unazad. Davno beš. Kada si počeo da se baviš košarkom? Zašto si izabrao košarku i kako je to sve krenulo? Pa, nije mi sve jedno kad ste pomenuli 20 godina, ali nema veze. U osnovnoj školi sam trenirao fudbal. Tu mi je trener bio sadašnji direktor Dosta Obradovića, Bonđa. Tako da, tu pa sam se naglo izvukao u osmom razredu, negde u prvoj godini kad sam krenuo ovdje u školu. Sa drugom sam bio ovde na bazenima, otvorenim, i video, on je već trenirao. Ja gledam, malo mi se dopalo, ovako imao sam visinu, ajde ja da probam. I dopalo mi se to što sam probao, a u tom momentu je njemu bio trener Vujović Nikola, profesor fizičke kulture, koji je tada u to vreme predavao u ekonomskoj školi. I eto, mic krenuo sam da treniram. Ispostavilo se da je bolja košarka nego fudbal. Mnogo, normalno da. Iskoristio sam tu svoju visinu i vremeno mi se stvarno dopalo. Znači, ipak je to lepo. Aj sad, ja sam iz košarke, pa mi se košarka najviše sviđa. Volim ja i odbojku, isto mi je lep sport. Ali eto, to nekako spletom tih okolnosti sam počeo da treniram kod njega i posle sve išlo svojim tokom. Nastupao si za Napredak. Tvoj prvi profesionalni ugovor je za Napredak. Jeste. Znate kako, to kad sam počeo tu da treniram i onda profesor je to procenio da sam ja već za prvi tim, a u stvari nisam prošao, ni pre toga ima neki drugi koraci koji pre prvog tima. Pa sam se vratio tu selekciju, odigrao tu sa tom generacijom, moje 77. godište, i onda sam u prvom timu. Prvi profesionalni ugovor sam potpisao u Napretku i ovde sam bio do 96. godine. Sa koliko sa 17 godina prvi? Pa prvi ugovor je bio sa tako 16-17, 93. Tako 16-17 godina sam prvi profesionalni ugovor potpisao i odmah sam igrao. Jel se sećaš šta si od tog novca kupio za taj prvi ugovor kojeg si potpisao? Sećam se. Bila je jedna zlatara u Evropi. Da li se Bane zvala, nemam pojma, znači tu sam kupio jedan zlata lančić i odmah sam tamo gde sam i kršten, odmah u crkvu da se osvešte i to me prati i dan danas to imam. Ne nosim, ali čuvam kući, eto to.
ti kao ni gastarbajter i prvo zlatan lanac. Pa... što je sigurno, sigurno, ne, znači, šalim se, ne, nego to je nešto vredno i kao to pamtiš, ono da kupiš nešto drugo, patike pocepaće se, garderoba pocepaće se, tako da smatram sam to, to je večno i stvarno, evo, posle tih 20 godina, ovaj, još uvek ga imam, i eto, to mi drago uspomenu, uvek me seti na te lepe trenutke. Nastupao si za mnogobrojne domaće i inostrane klubove, pa evo da podsetimo naše gledaoce za koje si klubove sve igrao. Da li pa prvo, se možeš setiti svih? Pa mogu da setim, samo ne znam baš da li ću rentam. Prvo sam iz napred klube, sećam se da sam ovde, pošto sam završio srednju medicinsku školu, tačno posle diplomiranja, sam otišao u Radnički sa Crvenog Hrsta u Beogradu. To je stvarno jedan klub sa renomeom, sa dugom tradicijom. I tu sam proveo 4 prelepe godine. Ovaj, posle toga, ja ću ovako da se potrudim da samo ispričam gde sam, u kojoj sam bio, pa posle ćemo da se, ako vas interesuje, vratimo. Da. Od 2000. do 2001. sam bio u UK, u Republici Srpskoj, kad su oni tek stasavali neki jači klub i stvarno dosta igrača iz učnih imena su bila tu. Ovaj, posle toga sam bio u Poljskoj, pa onda u Rusiji. Prvo sam bio u Samari, a posle u Dinamo iz Moskve. Zatim u Limoži iz Francuske. Tamo je, znači to je izlično da pričam, znači stvarno jedan ekstra klub. I onda sam se vratio, pošto sam se umeđu vremena oženio i supruga je trebala se porodi 2004. godine i onda sam se vratio u Srbiju. I tu sam bio 2004. 5. i 6. u OHK Beogradu. Znači tu dok je dete malo i ovaj, što se kaže, porasle i to, pa onda pivovar na Laško, nego Belgija, Dexia Mons, pa onda pivovar na Laško, pa Bugarska Lukoil, i onda sam bio 3 godine u Rumuniji. Možda sam nešto i preskočio, ne mogu setim, ali to je to u principu. I gde ti je bilo najlepše, u kom klubu? Znate šta, sport nije kao klasičan neki posao, znači jeste posao i ozbiljno je, i ozbiljno stvar, ja nisam, igrao sam u ozbiljnim klubima, ali svuda je bilo, zaista je bilo ekstra sud. Znači, gde god sam igrao, uvek nađeš, znači to je ipak 2 godine dana živiš sa nekim ili više tih drugara i imam široku lepezu tih drugara, znači od stvar, zaista od Amerike, Belgije, Francuske, svuda sam ostao u kontaktu sa tim ljudima. Ne sa svima, ali sa nekim. Možda ajde da odvojim zadnje 3 godine u Rumuniji, pošto su i nekako najslični narod nama i osjećao sam se kao kod kuće, ali u bukvalnom smislu te reči. Da li zbog te blizine, da li zbog čega ne znam, ali stvarno sam se lepo osjećao tamo i bio sam maksimalno uvažen kao... A zašto si izabrao baš Rumuniju da to bude tvoj poslednji klub? Pa nisam, ovaj, znate kako, nisam ja birao, nego sam spletom tih okolnosti, drugar jedan je igrao tamo, klub se zove Asesov Plešt, to je njihov najbolji klub, kao kod nas Partizan ili Zvezda. Ovaj, i ja sam bio u Lukoilu u Bugarskom i došao sam i on me zove kao ajde, ja nešto nisam ni znao za tu košarku u Rumuniji. Pa iskreno, znači, to nije profesionalni sport, čak i kod nas je daleko ozbiljnije i radi se i sve, ali i rekao ajde, ono, koliko sam imao tad 30 godina, rekao ajde, čisto onako, baš bukvalno ajde, pošto nije bilo nijedan u tom momentu klub drugi, ajde, tamo znam njega, bio je još neki igrač naš, i odem tamo i nisam se pohrbio. Stvarno je bilo lepo. U svakom smislu sam ispoštovan. Znači, i kao igrač, i kao čovek, i stvarno su ljudi divni bili. Rekao si da je to bukvalno kao jedna porodica, godinu dana živite zajedno. Ti si promenio mnogo zemalja. Da li je teško uklopiti se sa svim tim mentalitetima? Pa kako da ne, jeste. Ovaj, sve su to, prvo su različite kulture, od zemlje do zemlje. Znači, odmah čim dođem u neki grad, odmah se interesujem šta je to da ih ne povrediš. Recimo, Rumuniji, kao što mi, kad se vidimo, pa rukujemo se, oni se ljube, znači i ujutru i uveče, i sad odmah se raspituješ za te neke njihove običaje da ne povrediš domaćina, jer oni stvarno polažu dosta računa o tome. I ovaj, opet, to su ljudi iz sporta i 80% se mi poklopi u tome, a 20% je karakter njihov i to sve. Uglavnom sam se ja njima uklapao, jer ti dolaziš u novu sredinu, ne on. Tako da nisam imao zaista nikakvih problema sa tim. Jel si pokupio samo ono najbolje od svih njih ili ne? Pa,
šta mi se sviđalo i od onog goreg, ja sam i to uz, što ima nešto simpatično, recimo, imaju neki čudan smisel za humor ili ne, ja trudim se da izvučem ono što njima imponuje, da im se na neki način da im eto da pokažem da se ja interesujem za to, da mi stalo do te zemlje, do tog kluba, znači da bi me lakše i bolje primili, jer meni će biti lakše samim tim. A jesi li učio ti njih nešto? Jesam, oni, pa ne, uglavnom oni znaju sve, oni... Jer obično stranci prvo što nauče to su srpske psovke. Psovke, to je 100% tačno, znači to je sigurno, ali znate šta, nema kluba, ne postoji klub, ja mislim da je to tako i u fudbalu, ne samo i u košarci, i u rukometu, već su bili neki naši igrači pre mene, znači, i onda kad ti dođeš, oni već, sad i oni ima taj kontra efekt, znači i oni hoće tebi sad kao, zdravo, kako si ti, kaže na srpsko, ti se normalno oduševiš, ono, tako da, oni su trasirali neki stari igrači, kao što sam ja, verovatno nekom posle mene koji je došao isto i trasirao, nadam se, po dobrom, jer sam stvarno u Rumuniji proveo 3 godine i nema šta, nisam osvojio u Rumuniji sa tim klubom. Lično kao igrač sam bio i MVP prvenstva, i MVP finala, i najbolji igrač, najbolji stranac, najbolji centar. Sve što je moglo te 3 godine, ja sam svojim, naravno nije mi to poklonjeno, naravno dao sam jednom klubu, a i klub je dosta dao mene. Tako da, eto, ja sam trasirao nekom našem, jer dosta sam igrača i ja povukao sa sobom. Isto kao što je mene drug pozvao, tako sam ja isto 2-3 igrača odveo tamo. Bojane, koje ti je najdraže priznanje koje si dobio tokom tvoje igračke karijere? Pa znate kako, priznanja su od te zlatne medalje sa reprezentacijom 98. Pa sam te iste godine bio i sportista godine sportskog društva Radnički, koji je veliko društvo, znači u konkurenciji boksera, sećam se Svetlana Ceca, kako se zvaša, rukometašica, stvarno je veliko sportsko društvo bilo. U toj konkurenciji sam ja bio sportista godine i bio sam ovde sportista godine grada Kruševca, čini mi se da je to pobeda dodeljivala, nisam siguran. I ovo u Rumuniji što sam pomenuo, znači gde sam sve što je moglo da se osvoji, ja sam osvojio. I u tim različitim periodima svaka na svoj način nosi neku težinu. Ali eto, pošto sam ostao ovde da živim u Kruševcu, neka to bude sportista grada Kruševca, da, u dodeli pobeda. Eto, tako. Postoji li neka utakmica koju posebno pamtiš? Gde, uopšte karijere? Tokom tvoje bogate igračke karijere. Pa, znate šta, najdraže su mi utakmice u reprezentaciji. Ja sam 98. godine igrao u reprezentaciji do 22. godine, to se zvala mlada reprezentacija, i osvojili smo zlatnu medalju. To je bilo u Italiji. Znači, to je bilo 98. godine. Znači, 17 godina kasnije smo opet osvojili u toj generaciji, tek 17 godina kasnije. To je sad leto, što je bila ova naša junior, kako se zove, sad mlada. Znači, mi smo se pre 17 godina, znači jedini, i sad ova mlada selekcija što je osvojila. I tu imam 3 utakmice bi izdvojio iz te reprezentacije, znači, koje se direktno ticale mene, gde sam ja dobro igrao i gde sam dao doprinos toj zlatnoj medalji. A klubsko, pa ima raznih, znači, onaj osjećaj prvih prvoligaških utakmica ovde u napretku, nose neku svoju težinu, imaju neku svoju težinu. To sad ja ne mogu sad da se setim, ali znam tih trenutaka kad se, možda prvi put kad sam kročio na parket, tako da to ima nešto drugačiju vrednost kao neku to. Igrao sam ja posle i kup Radivoja Koraća i kup Saporta i kako se već zvalo, to po Evropi, isto sam imao dobrih utakmica. Ali svaka utakmica je za sebe i nosi nešto svoje, tako da ne bi mogao baš da odvojim nešto. Malo pre si spomenuo reprezentaciju, pa me interesuje kakav je osjećaj braniti boje svoje domovine? I kako si se osjećao u tom trenutku kada si dobio poziv? Znate što, ja sam tad branio boje Jugoslavije. To je bila Savezna Republika. Savezna Republika Jugoslavije, 98. godine je to bilo, gde je stvarno jedna generacija od Marka Jarića, Igora Rakočevića, Jovo Stanojević, Veselin Petrović, sadašnji trener Mega Vizure, Dejan Milojević, ja, to je bilo stvarno jedna grupa ljudi i generacija je bila stvarno ekstra, znači kod nas se nije malo te ne vidjela razlika kad neko uđe i izađe, znači taj osjećaj za reprezentaciju je stvarno drugačiji nego kad igraš za klub, jer to je nešto
čemu ti posvetiš 3 meseca koje imaš, 2 ili 3 meseca imaš slobodno toku godine, jer sezona traje od, ne traje sezona samo od septembra do maja dok se igraju te utakmice, nego ima tu i avgust, pripremi to sve. I ti sad žrtvuješ 2 meseca preko leta, kad bi otišao na more, malo sa porodicom da se odmoriš od te sezone, ti posvetiš reprezentaciji. I normalno da, i tih 10 dana, 15, koliko traje to prvenstvo svetsko, evropsko. Tako da, stvarno je osjećaj posao, pogotovo kad ti kače medalju oko vrata, zlatnu, i na aerodromu nas očekuje dosta ljudi, ne kao kasnije, u stvari te godine je i naša prva A selekcija osvojila svetsko prvenstvo. Ne kao njih na balkonu, ali su nas dočekali na aerodromu, stvarno je neki posebno osjećaj, pogotovo meni tad koliko sam imao godina, 98. 21. godina, znači stvarno je to osjećaj fenomenalno. Ali ti si hteo da napustiš pripreme, hoćemo da ispričamo? Hoćemo, što nećemo. Hteo sam, tad je bio trener Poli Bojanić pokojni, on je bio trener tada u budućnosti, iz Podgorice koja je bila jaka kao zemlja u svakom smislu, i finansijskom i igračkom, i tu su bila 2-3 igrača, a na mojoj poziciji je bio taj, ja mislim, 1-2 igrač je bio na mojoj poziciji, i sad ja nemam ništa protiv, to je reprezentacija i nema tu gledanja koji igra, on je. Ja mogu da razumijem kad neko igra i dobro igra i normalno, znači stvarno nešto idemo napred. Ali do tog negde četvrtfinala ja nisam dobio šansu. Znači, ali u redu, razumio bi kad neko igra dobro i ti ga ne menjaš, ali kad čovjek ne igra dobro ti ga forciraš, ja to ne mogu da razumijem. Ni dan danas. I onda sam saopštio treneru u odluku da ću da napustim, tražio sam kartu avionsku da se vratim u Srbiju, jer neću. Posvetio sam upravo malo pre što sam rekao, 2 meseca nekog svog slobodnog vremena i sve da bi ja sedao na klub i tamo, ne kažem, ne patim ja za to minutažu, nisam patio ni tada. Ali neki red da ide da se uvede. I on tu kao, nemoj, ideš ovo, ono. Ništa, četvrtfinalna utakmica protiv Litvanije, a tad se igralo 2 puta po 20 minuta. I mi gubimo prvo poluvreme, ja mislim, 10 ili 11 razlike. I sad ono, trener se okreće na taj malutik i u fazonu, ajde, još tebe nisam probao, verovatno nije mi rekao, ali kao, ajde, Bojane, ti. I onda to su tih 5 minuta koje treneri pominju sad mlađim igračima, dočekat ćeš, doživit ćeš tih 5 minuta tvojih. I kad sam ušao u igru, ali bukvalno, znači ja, kako god da sam bacio loptu, ona je nekako ušla u koš. I tako da ja budem taj čovek odluki i preokrete, jer od četvrtfinala je već eliminacioni deo, znači svaka utakmica koja se izgubi gotovo. I onda tu ti naslovi u novinama i to je dobro, moram da kažem, da priznam da mi je imponovalo. Tako da posle toga u polufinalu protiv, ne znam s kim smo bili u polufinalu, setim, i sam počeo u petorci i u finalu protiv Slovenije sam isto počeo u petorci, tako da... Isti broj koševa si postigao i u... Interesantno. 13, čini mi se, ili 13, ili 15, tako nešto. 13 je kao da je, ma ni 14, ni 12, nego 13. Ali dobro, i hvala i saigračima, u to vreme su osetili da, kad sam ušao i kad su vidjeli da me hoće, onda i daješ lopte na tog igrača koga hoće. Taj dan, tako da, eto, to je to. A kako se osjeća igrač koji sedi na klupi i čeka tih svojih 5 minuta? Pa zavisi koliko godina ima taj igrač, što čeka za šansu. Pa ja to nisam osjećao kad sam otišao iz napretka, pošto sam smatrao dobro da u karijeri idete progresi, znači gore. Ne možda ide ni sve ovako, ni sve ovako. Ni život je takav u amplitudama. Kad sam došao iz napretka, prešao u Radnički, tamo je bio trener Velimir Gašić. On je pomoćni bio do skoro od Duleta u Jošiću Partizanu. I ja sam bio strpljivo, on je radio stvarno, to je dijametralno suprotno od ovog ovde što smo radili. Znači, ipak je daleko ozbiljnije bilo i sve to. I onda sam, znao jer sam učio, skupljao znanja, znači stvarno imao sam strpljenja. I posle dođe, a teško je. Teško je kad ti igraš, čini ti se da bi bolje uradio nego saigrač, a u stvari nije, jer sagoriš toj želji i napraviš 5 penala i tako. Koji trener je najviše uticao na tvoj košarkaški put? Pa znate šta, ja moram da kažem, taj Gašić, Velimir Gašić, je čovjek koji mnogo zna košarka. To je definitivno, on mnogo zna, ali meni se nije sviđalo, znači on je po meni trener, treba da bude prvo pedagog, psiholog, čovek, pa na kraju trener.
on je bio trener 110%, a čovek nimalo nije imao razumevanja ni za šta. Tako da od njega sam, eto, on me trasirao tu, a posle su se nadovezali stvarno imena naša u košarci, i Rajko Toroman, i Boško Đokić. To je čovek koji je stvarno zaslužan za moju uspeh. Kod njega sam nekako tako se navestio da sam eksplodirao, ono što se kaže, i napravio bum. Koje je najveće ime s kim si sarađivao? Pa Dule Vujošić, Boško Đokić, on, to su ljudi, Dule Vujošić svi znate, znači ne treba trošiti reči. A Boško Đokić je isto čovjek koji je osvojio Jadransku ligu, Rajko Toroman je čovjek koji je bio pomoćni trener u reprezentaciji 93. druge, treće kad smo novirali, stare Jugoslavije. Tako da sve su to vrhunska imena, a Dule Vujošić ima neki specifičan rad, meni lično nije odgovarao. Znači, ali šta je, tu je trener morao se sluša i to je to. Jesi li bio u ekipi od onih koji su buntovni ili koji sve bez pogovora slušaju? Buntovno ne slušam, šalim se. Pa ja mogu da se ne slažem za trener, ali moraš da odradiš trener. Znači, njega ni ne interesuje, moje mišljenje toliko. On je za, i u pravu su, 95% slučajeva su oni u pravu. Meni to tada izgleda, pa šta trčimo sad, ne znam, 5 km, pa šta sad ovo, mislim, ja to u sebi, ne smem da kažem pred trenerom. A nije, bio sam, dobro, svako ima, to je, znate kako, u sportu, u košarci, u bilo kom sportu, u stvari, kad puls udara 200 na sat, 200 otkucaja u minuti, znači ti treba da se smiriš, recimo, da izvedeš slobodno bacanje ili u afektu, da neko ti napravi faul, ti misliš da je faul, sudija ga ne svira, i onda ti odreaguješ i, znaš, opet čovek u afektu nije baš, nije to dobro. Jesi li se dobro slagao sa trenerima? Uglavnom jesam, uglavnom jesam, jesam. Pa šta sam, nisam imao izbor, morao sam da se slažem, sve je bilo po njihovom. A reci mi, kako se ponašao u vreme kada te slava malo ponela, jer obično se zna da sportisti malo polete? imao sam to. To se kod mene odrazilo 98. baš posle te reprezentacije. Prethodila jedna veoma uspešna sezona sa Radničkim. Znači da sam bio u petorci i stvarno sam dobro igrao. I onda dođe taj poziv reprezentacije i onda osvojimo tu zlatnu medalju, vratim se i onda normalno da su apetiti malo porasti odmah. Ja mislim da sam bogom dan i tako malo sam me to ponelo, ali dobro, to ljudi iz uprave i treneri to lako to sankcionišu. Pa u to vreme nama je bio Milutin Mrkonjić, nam je bio generalni sponsor CIP, ne Milutin kao Milutin, nego Mrka, nego ovaj CIP je bio sponsor i onda to je bilo da ga lomimo dok je mlad, ono što se kaže, no, imaju oni metode, tako da nije, ali sve to duho, nije to ništa bilo upereno, ni lično protiv mene, niti sam ja neke, sad ne znam koje sankcije pretrpeo zbog toga, ali jedan razgovor ako je bio za mene povučan, posle se promenilo sve to. Spuste na zemlju, oni vrlo znaju gde se stekne. I ja ti dan danas i sa Milutinom Mrkonjićem prijatelj. Jesam. To je jedan izuzetno kvalitetan čovek, znači koji ipak 4 godine sam proveo gore pod njeg, ne mogu kaže pod njegovim patronatom, nisam bio, on je čovjek bio tu sa nama, sa ekipom, uvek podržavao i to, ali jesam i dan danas. Sam sa njim u super odnosu i sad kad odem u Beograd, odem, pozovem ja na piće, jer i on kad dođe, on ovde obično voli, ima tu par kafanica gde oseda pa me pozove i tako je to meni to znači, tako da. Rekao da pomenuo si kafanice, da li u to vreme bilo dozvoljeno da idete po kafanama ili ste morali da imate ipak neka odricanja? Pa znate šta, nije zabranjeno da se ide u kafanice, ne znam u koje vreme, vreme je limitirano. Tu obično smo imali izlaske do 12. Znači, e sad, ti možeš da ideš svako, a kako da ti u 12 sati u Beogradu, a imaš 18-19 godina, to je malo bilo, teško je bilo to iskontrolisati sebe, ali jednostavno moraš, jer tamo isto, makoliko Beograd izgledao velik, on je u suštini ko živi tamo manje nego Kruševac, jer ti sve saznaš i tako da ne možeš ni tamo se sakriješ, ne znam gde. A sve što je zabranjeno, to je nama interesantno u tom periodu, znači, tako da je,
to. Tako da je bilo i bežanje iz karantina i verovatno... Pa nije bilo bežanje iz karantina. Nije, nego jednostavno, ja pričam, ovo do 12 važi i kad nema karantina. Kad je karantin, to je nešto drugo, onda smo u hotelu i to se zna, tu nema stvarno, nema odstupanja. Ali ja pričam kad smo ovako u radnim danima, kad imaš treninge i kuće, oni te zovu telefonom u 12 sati, retko koji ima mobilni. U stvari nismo ni imali mobilne telefone, smo dobili od Comtrade-a na poklon 97. godine, cijela ekipa. Čak mogu i broja telefona se setim, svi smo imali oko poređane i to je bio onaj... Možeš da kažeš ako taj broj više ne postoji. Ne postoji, 216-132 je bio, 063. Ali oni audio Voxo, ulike oni telefoni, ali to je bilo hit kao za 97. godinu, to je bio stvarno bum. Jer je tad koštao 1000 i po maraka da imaš telefon. A mi smo ga dobili ovako. A koje godine si dobio Sony Ericsson? Sony Ericsson 98. Pa tu, u tom periodu kad telefoni, da, to je interesantna priča, bili smo na ručku kod cijele ekipe, bila u Cipovi bili gore na Dedinju. I između ostalog, svi ti naši sponzori su bili tu, normalno da je jedan od njih bio i Vesa Jevrosimović, Comtrade. Ali on je bio mlad dečko, on je dajde neke 3-4 godine možda stariji od mene, ali nije ni bitno to. Bitno je da čovjek razgovara telefonom, a mi gledamo u njega kao, wow. Ja imao neki seri Sony Ericsson, pa ne znam sad neki plastičan, ali ovako imao onaj poklopac. I mi gledamo svi nju. I Mrka priđe meni sleđe i pošto ima neke čudne izdive ljubavi, udarite ono preko ramena. Će sviđa telefon? Pa sviđa se ovo. On čovjek uzme telefon i baci meni, kao evo nosi kao. Tako da, tad je to bilo. Građevinska firma Vlasina Sigda. Projektujemo i izgrađujemo porodične i stambene objekte po vašoj želji. Najpovoljnije, najkvalitetnije i najbrže u gradu. Napravite dom po sobstvenom ukusu. Vršimo izradu projekata legalizacije svih vrsta objekata. Brzo, efikasno i po najpovoljnijoj ceni. Građevinska firma Vlasina Sigda. Ćirila i Metodija bez broja kod hale sportova. Telefon za informacije 444-477. Možda nismo najbolji, ali za bolje od nas ne znamo. Vaša apoteka Anđela. Svakodnevni popust za penzionere od 10%. Izdvajamo širok asortiman preparata uz najpovoljnije cene. Apoteka Anđela na 4 lokacije u gradu. Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Bivolje preko puta Doma zdravlja, Stara pijaca, Jakšićeva 4. Vaša apoteka Anđela. Vlasinac nekretnine. Prodaja useljivih stanova iz vlasništva bez provizije na ekskluzivnim lokacijama. Prodaja ostalih nekretnina sa minimalnom provizijom od 1%. Ponuda stanova svih struktura u izgradnji po veoma povoljnim cenama. Vlasinac nekretnine. Ćirila i Metodija bez broja kod hale sportova. Telefon 442960. Pretpostavljam da imaš mnogo anegdota, što sa utakmica, što sa putovanja. Pa, imam anegdota, ali ne znam sad, ajde da se neke setim, pošto nisu baš ni sve za TV, ali, pa uvek je dokada ti kad si... Recimo kad vas je vozač vozio sa polomljenom rukom. A dobro, to je bilo u napretku, ajde, ispričat ću jedno iz napretka, igrali smo u Bijelom polju, ili u Podgoru, ne, u Baru smo igrali. I čovjek dođe autobusom, tadašnji Jugoprevoz, šofer, ruka mu u gipsu, znači čovjek desnu ruku koja treba da menja brzine, u gipsu mu. Vozi jednom rukom, puši jednom rukom,
znači ne vidimo se od dima, vitla po onim krivinama, stanemo malo u Bijelo Polje, uzme neka drva, nešto, u boksu gura, tamo ona je bila aktivna ova pijaca Tuzi, i cigare, švrb, ja ne znam šta je, šta me znaš. A ima još jedna, ali ovo nije za, kad sam bio na pripremama s jednom ekipom, na Zlatiboru. I pošto sam na početku razgovora pomenuo te deonice po 5 km, to što ja nisam voleo, apelujem na svu mladu decu da treniraju i da slušaju trenere, ovo je bilo mnogo kasnije kad sam ja imao u zrele godine kad sam ušao. I sad pušta nas trener na 5 km trčimo, ali pusti prvo jednog, pa posle minut dva drugog, pa tako trećeg, tako ima nas 15. I ja pošto me ustopiram niški autobus, pošto čovjek doveze one putnike na Zlatibor pa ide da odmori. I ja sad 5 km, hajde malo da skratim put, ja ustopiram, čovjek stane, ja u priču sa šoferom i ne gledajući gde me on vozi, oni svi desno, mislim, ekipa, treba sad trčim tamo desno, ovaj me vozi čovjek levo. I sad ako se tih 5 km trči 25 minuta recimo, ne znam, sad ne mogu setim, ja sam stigao, znači, posle 30 minuta posle zadnjeg koji je stigao. Znači, to je nevjerojatno, to je vapav i onda neki izgovor i prema treneru i normalno kazna od mori pa ponovo. Tako da ništa se nije isplatilo, ali dobro, to je to. E, imaš zanimljivu priču i za Moskvu, kada si otišao tamo i kada si rekao kako da treniram na minus 40? Pa jes, kako da, pa znate šta, to je prvi susret, pre toga sam isto putao u Rusiju, igrali smo utakmice sa nekim drugim ekipama odavde. Ali potpisao sam ugovor sa ruskom Samarom. I sad sećam se bio neki, prvo od dočeka na aerodromu, sletio sam iz Moskve, iz Beograda, znači posle 2,5 sata, 3, putuje avion. Čeka me čovjek, to je sa mojim menadžerom radi, isto neki njegov tamo menadžer. I on treba da me preveze kao do tog mesta, ja ne znam ni gde idem ništa, znači ja vidim njega, on me čeka tu, poznamo se. Auto je tu, ja ubacim svoje stvari, skinem jahtu, on samo prva, druga, treća, opa, ono, misle, valjda avioni iz Srbije steću Šeremetovo 2, a naš sa Šeremetovo 1 kreću za unutar Rusije. On čovjek samo me okrenuo u krug i kaže, evo tu sad ide avion za jedno 2 sata. I rekao, dobro, i stignem tamo u Samaru i dočekuju me Aleksandar Čubrilo, on je bio kapitan u Partizanu, je bio tih 97. 8. 9. Znači, da sam bio u Radničku, on je bio u Partizanu, pa znamo se, i još jedan Preković, Milan Preković, igrao u Beobanci. I pošto oni već bili tu sa Mario, oni me dočekuju u hotelu, malo pričam sa njima, i kao, kao, sutra imamo trening, ajde, obuci se dobro, je, kao, istrčat ćemo na 5 krugova napolju, pa ono, kažem, trči napolju, ne možda stojiš napolju ni obuče kao ove trčeš, znači jer tamo su zime, recimo, znam sigurno će minus 30, minus 40, ali opet nije to ta hladnoća kao kod nas, minus 15, 20, pa kad duna onaj vetar, ali u svakom slučaju je mnogo hladno. Ja rekao, oni me zezaju, pošto su ovako duhoviti, i ništa, ujutru ja obučem se normalno za trening, dođemo u dvoranu koja je hladna, ne greje, uđem u teretanu, još hladnije. Rekao, šta je ovo, majko moje? Kaže trener, ajde sad, kaže, jedno 5 krugova na stadionu ovde, pa onda uđemo teretanu da radimo. Ja trčim, čujem samo srce, znaš, i ovde kockica leda, ne, bukvalno, ali stvarno je mnogo hladno. I onda uđem u istu tu teretanu, i u istu tu halu, ono je toplo, znači ekstra, i tu, eto, eto njihova kultura, oni piju čaj, recimo. Tu se pije čaj umjesto vode, interesantno. I sve su im te dvorane velike i uglavnom su za hokej, pa samo je nabačen onaj parket. Tako, to su ogromne one hale. Ali kako piju čaj, znaš, za izreku piju kao Rusi? A piju i oni, piju i vodku, i piju i alkohol isto. Znači, ali ne toliko, ne sportisti zaista. Znači, dobro, piju i oni nekad, ali ne u toj. A Rusi, ja sam prvi put tamo video, kod nas sam smatrao do tada, kad vidim ženu sad nosi bundu, ja kažem, wow, ima novac ili ne znam šta, i da je to sila kod nas, a u stvari u Rusiji je to potreba. Tamo svaka žena ima bundu jer je mnogo, su velike hladnoći i to. A piju da bi se zagrejali, verovatno. Tamo recimo ne voze dizel automobile, nego sve benzinci, jer nemoguće. Mi smo imali šofera, tako da je to bilo olakšana situacija. On nas čeka, vozi, dovozi, tako da je to bilo. Inače po Moskvi ludnica, teško da bi se... Ja ne znam ni da bi vozio, znači ono je stvarno...
one ulice su po 5-6 traka u jednom pravcu, 5-6 traka u drugom pravcu, pa ako vam kažem da imaju, ja znam za dva ta aerodroma, ima Šeremetovo i Domededovo, to je isto u Moskvi, a 120 ili 150 km jedan od drugog, a isto Moskva, sad zamislite koliko je to zemlja, mislim koliko je i grad, tako da... Ono što je zanimljivo za tvoju igračku karijeru, to je da si imao istog menadžera tokom svih tih godina. Jeste, jeste. Pa znate šta, to je Miško Ražnatović. Ja sam, čini mi se, 95. godine, ili 6. ja mislim da je 5. godine, pošto sam ja iz velikih kupaca rodom, on je došao čovjek u kupce, deo našo kupce, ne znam, znači kako je on to došao do mene. I bio je još jedan odavde igrač moj, inače fenomenalan drugi dan danas, Dejan Simić. Prvo je potpisao sa njim, znači Baby je bio peti u agenciji, a ja sam bio šesti u njegovoj agenciji, a on ih sad ima preko 200. Znači i to je čovjek s kojim sam ja delio lepe i ružne trenutke i stvarno vodio mi Martene celu karijeru do kraja. Ne u stvari Martene, nego jeste, tako se završilo. Od prvog dana, što se kaže, jer samo su 4 igrača pre mene bila kod njegove agencije, ja tu na neki način sam suosnivač te agencije, šalim se, nemam veze sa tim, ali... Ono što me isto interesuje, to je da li si bio sujeveran dok si igrao i da li si imao neki poseban ritual pred utakmicu? I da znate da jesam imao, a nisam ni sam znao do skoro. Pa imao sam neki ritual u smislu... vezivanja pertle, ne znam, kad dolazim u halu, voleo sam da dođem malo u neko određeno vreme, ali uglavnom te pertle i to su mi nešto, po 50 puta čak sam nervirao i trenera i sam kao, ajde veži već jednom, znaš, a pertle su u redu, nego ja je to tako nešto psihički možda malo da se smirim. I to baš pred svaku utakmicu? Ama, baš pred svaku. To nisam ni obraćao pažnje, sam to smatrao da je normalno, u stvari nije bilo, kad malo analiziram sebe. Reci mi, kako sada gledaš utakmice? Da li se nerviraš da gledaš utakmicu ili si onako totalno smiren? Pa radi nešto u meni. Ne mogu da kažem da se nešto baš nerviram, a ipak čini mi se da sve to preživljavam sa njima. Kao da ja igram, a u stvari ne učestvujem uopšte u tome, ali sve nešto imam kao neku pozitivnu tremu. I jel se nerviraš kad izgubimo? Mnogo ili ne? Pa ja i dok sam, evo još nešto da ispričam, ovako kad sam krenuo, a vezano je upravo sa tim, kako se nervira, ja nisam podnosio poraz uopšte, toliko, ma ne bi priznao, pa to ti je, znači, i dok sam trenirao u Napretku, i sad sam se u kupcima sam gore živeo, i padne sneg. Ja odem gore, kao očistim gore da igramo basket i dođu ovi stariji, mislim, da ovi drugari moji koji će ovo gledati i slušati ne stvore neku stiku, o meni ja dobro me znaju, nisam ja bio baš neki trening igrač, ali ja to dođem i da igram. I onda igramo basket, pošto je moja lopta, ja kad izgubim ne dam drugima da igram, nego nosim kući sa sobom, znači nisam, to sam teško podnosio. I posle me to pratili kroz karijeru isto, mada sportske moraš na kraju utakmice da progutaš i taj ponos, rukuješ se sa protivnikom i ma šta uradio, da li pobedio ili izgubio, nije bitno. A reci mi, dok igraš, koliko te ponese atmosfera sa tribina? Pa znate kako, verovali vi ili ne, čujemo mi tu atmosferu i sve to dok je zagrevanje i onog trenutka imamo čak i pozitivnu tremu, znači za ono znoje ti se ruke, sve to traje dok sudija ne podbaci onu loptu prvu. Verujte mi, znači posle se isključamo totalno. Meni milion puta, znači supruga moja, koje si video kao deca, ovo, ono, nisam registrovao ništa, nisam zaista, to je ova zadnja godina, pričam o zadnjih godina, nisam registrovao uopšte, jer skoncentrišem se na utakmicu tako da nisam mario za te periferne, mislim, to, jako su to bitne stvari, dođe podrška, dođe dosta ljudi da gledaju i utakmicu to, ali nisam, jer ne bih mogao da se posvetim onda ili jedno ili drugo, znači, ne možda glumiš. Kažu da sa veličinom dolazi i veća odgovornost i da bi bio dobar igrač moraš da paziš kako ćeš da se ponašaš i van terena. Da li si ti bio jedan od tih? Jes, jes. Mora da se, jer prevashodno zbog sebe. Ne možeš da ti, ne znam ono što bi radio kući, ne možeš da ti deca vide u tebi nekog idola. To kod nas možda nije zastupljeno.
Znači, inače, gde god sam igrao, u Francuskoj, u Belgiji, u Sloveniji, eto, ispustili smo pivovar na Laško i tu sam bio 2005. i 2006. Znači, prvo, od ovog programa gde smo u obavezi da jednom nedeljno obiđemo neku školu, znači da deci prezentujemo to sport, to je nešto slično kao sad u Savezu. Imao si obavezu tamo, znači ti svojim primjerom, deca gledaju, sad ti odeš i zakucaš jedno kao, deca se oduševe kao, i sad ti mu daš neki primjer, ne znam, sedneš tamo, zapališ cigare, ne znam šta, mislim, ne ide jedno s drugim uopšte. Tako da smo i vodi se računa o tome dosta. Ali ne možeš ti da budeš jedno ovde, a drugačije da budeš tamo, mislim, nemoguće ti, to su mala odstupanja. Da li sad daješ primjer mladima? Pa ja se nadam da. Sad, kroz ovu, jer to šaltamo sad na ovaj... Nismo još uvek. A, dobro, Imam samo još jedno pitanje pre nego što pređemo na savez. Pa dobro, jer neko mi se nadoveze na to, pošto sam u kontaktu sa ljudima i sa decom pogotovo. Ali o tome ću nešto kasnije da vidim. Ja se nadam da dajem primjer. Dobar. Ono što me još interesuje vezano za košarku, to je da si završio karijeru u Rumuniji, a onda si se vratio ovde da živiš. Jes. To me svi pitaju, jer stvarno promeniti toliko zemalja i lepših i ružnijih i sve, mislim, boljih za život i gorih i opet skrasiti se ovdje u Srbiji koju ja neizmjerno volim i stvarno i Kruševac, znači nije nama ni Beograd daleko, znači ja imam i gore rodbinu i sve to, znači mogu i gore da živim, nije sporno, ali nekako ovdje mi je i duži mi je dan i volim ovdje deca i neko mi je mirnije za decu pošto imam čerku 11 godina, 5. razred i sina 7 godina, 1. razred i nekako čini mi se tu su mi na oku i mogu da dobijem informaciju i gde su i šta su i šta radi, čini mi se to ne bi mogu u nekom većem gradu i to. Ali eto, tu sam našao neki svoj mir i to sa suprugom Jelenom koju je ovog puta pozdravljam. Evo, pozdravljam. Je li ti onda bila najveća podrška tokom... Pa, žena me je uzela pod kontrolom tamo negde 99. 2000. I tako, dobro, šalim se ja malo, pa jeste mi podrška ogromna bila, znači i sad mi je. I stvarno, i značilo mi je ta stabilnost. To je ono što imamo situaciju, meni se sve spontano, da se mi razumemo gde se, znači ništa nije planirano, znači sve je došlo normalno, i zaljubljivanje, i brak kasnije, i sve to normalno, znači kao što ono kažu, futbaleri pa se mladi ženi to, ma ima nešto u tome, ima tu stabilnost, jer ti dok si, ti možda budeš dete do 40. godine, znači, ali, i opet ovo je nešto u neku normalu, kad imaš sigurnu, stabilnu vezu ili brak, znači tu se opet zna granica i apropo tog restorana, što si me pitala na početku razgovora, znači sve ima nešto svoje neko vreme, sad ne možeš ti da ideš do 2-3 ujutru u diskoteku i da dođeš ora na trening, to je nemoguće, mislim, da stvarno. E onda kad si se vratio ovde sa suprugom, ono što je zanimljivo, to je da se ti nisi posvetio košarci, nego si otvorio štampari. Pa jeste. Što nema veze sa košarkom. Nikakve veze nema sa košarkom, ali znate šta, ne verujem možda 5% igrača profesionalno, dok su aktivni, razmišljaju šta posle toga, posle košarki. Meni se sve to nešto izdešavalo, pošto mi je, ja ne znam, tačno 2009. kad sam završio karijeru, meni se to gađalo, nekako ćerka mi je krenula u 1. razred, Jelena se porodila sa ovim sinom, rodila mi sina, i tako da, sve se to nešto ispreklapalo tu. Tako da, ja onda mi dolazim u Kruševac i možeš ti jedno mesec, dva, tri, četiri, da ne radiš ništa. Znači, u redu, uzeo si slobodno, završio si karijeru, ajmo sad kod prijatelja, kumova, drugova, tamo, ali to dođe i prođe. I kao, ajde, šta ćemo da radimo, pošto su Jelen i otac i majka, moje supruge, držali štampare nekad, 90, 91, 2, 3, ne znam ja, i tu su bile neke mašine tu, i kaže, Jelen, ajde, ja nešto znam o tom, ajde, počnemo to, pošto već imamo, ne moramo neko ulaganje veliko da napravimo, to je samo bilo prividno, da ne mora veliko ulaganje, pošto nismo znali o tome ništa. Pa onda kupi jednu, drugu, treću mašinu i onda, kao što važi za vas novinare, devize kad vam uđe u krv to novinarstvo i to isto ništa pare, kad ti uđe ona farba, onda te to kao interesuje i nešto. Mi smo to lepo radili, ali smo imali lošu naplatu
Znači, posla nije manjkalo, posla je bilo dovoljno, ali jednostavno naplata je bila katastrofa, znači niko neće da plati ništa. I onda bolje da se isključimo sami nego da nešto napravimo neke probleme sebi. I eto, onda smo to prekinuli. A onda si ti okrenuo onome što najbolje znaš da radiš. Yes. 2012. godine postavljen na mesto predsjednika Sportskog saveza. Pa evo ukratko da kažemo šta se trenutno radi u savezu, šta su planovi. Vidite, sad je to treći neki prelaz iz sporta u štampariju i štampariju je sad opet u sport, ali nešto totalno drugačije, to nije... Došao sam, pošto pre mene, pre te 2012. su bila dva saveza, neka, ne znam kako se zvala, i sve to je sad ujedinjeno u jedan, napravljen je jedan koji je prepoznat od Ministarstva sporta i omladine i ja sam tu predsjednik. Mi se trudimo, mi smo neki kao most između klubova, mi broj između klubova i gradske uprave i tako. Imamo mi naš program koji radimo, ostvarujemo u toku godinu dana, znači gde smo bacili akcenat na škole i na vrtiće, gde imamo neke naše akcije, gde je to stvarno omasovljeno. Sve koje interesuje šta mi to radimo mogu da pogledaju na našem sajtu Sportski savez grada Kruševca. Tako da, pa sad idemo na onaj odgovor od malo pre, znači da li dajem dobar primer, ja mislim da dajem zato što sam i ja nekako uz ovu decu dobro, ja imam 38 godina i sebe ne smatram nešto starim, a i jesam, kroz ćerku vidim, ali sam u kontaktu sa decom, to su uglavnom vrtići, dečica na mala, znači i osnovne škole. I mi tu imamo odnosno neke akcije, svake nedelje imamo neka dešavanja. Imate ono akciju Sportić u vrtić? Imamo Sportić u vrtić, imamo sportski poligon, to je Sportić u vrtić, to je normalno za vrtiće, a imamo sportski poligoni za škole, gde se mi trudimo da decu zainteresujemo za taj sport. Nemo što su mala deca da ti sa njih, ali oni vole kroz te igrice, gde ja i sad smatram da sva ta deca od prvog do četvrtog osnovne škole i deca iz vrtića, ona malo starija, 4-5-6 godina, da bi trebali ne odmah neki da se donio da beru koji će sportom se bavi, ne, nego tu imamo te bazične sportove, gde su atletika, gimnastika, plivanje. Pa nek se deca malo da se zainteresuju, da vide, znači to je opet neka baza, odakle će on od 5-6 razreda, on će već da prepozna šta mu se sviđa, da li košarka, da li rukomet, da li odbojka, nije bitno, bitno je da se bavi sportom. Znači stvarno je bitno, jer u današnje vreme, u eri kompjutera, mobilnih telefona, i ja sam zagovornik, treba to, normalno da treba danas, moraš da ima... A da li su teško naterati da se bavi sportom? Pa jeste teško, znači jer deca imaju neku svoju naviku, da idemo liniju manjeg otpora, opet kažem, nisam toliko star, ali se sećam i to nije mnogo godina prošlo kad smo stvarno, imaš loptu i ideš negde na poligona ili da igraš futbal, košarku, nije bitno šta, nego si napolju, igraš one sličice i to. A sad se to sve nešto, idemo u kuću, idemo u laptop, znači ne znam sam, ali upornost i to isplati se. Znači ja mislim da mi imamo potencijala ovde i u Kruševcu i sa decom da omasovimo to. Imamo sad ovde jedan lep kompleks u 300 metara od ove atletske staze koja je najnovija ovde, zadnja završena preko hale, teniskih terena. Stvarno to retko koji grad može se pohvaliti sa tim. E sad sve na individualno i na roditeljima i na deci, da se zainteresujemo svi, da animiramo decu i zadnju što većem broju se bave sportom. Da li ti kao bivši sportista odmah prepoznaš talent kod nekog deteta ili ne? Pa, znate šta, ja mogu da prepoznam, ali kasnije malo, ne mogu sad ovde u vrtiću i u osnovnoj školi, možeš ti da vidiš, evo, dete je vispreno, pa kao vidi ga kako radi ovo ono. Ali to je mnogo rano da bi ti procenio kako će onda bude u 15 godina, 16. Ali tamo već u nekim kadetima, barem ja, ne mogu da vidim, ali već kadeti, juniori tu već može da se prepozna. U košarci mogu da prepozna, ali u drugim sportima je malo teže. A sa koliko godina je najbolje upisati dete na sport? Znate šta, nema, rekao sam, nema tu sad neka granica kad mora da se krene, ali najbolje da krenu od tih bazičnih sportova, pa će oni sami da se iskristališu i kad će da krenu. Po meni, ja sam krenuo u 13-14 godina, pa sam za 4 godine, znači jer tad se smatraju mladi igrači kad dođeš do prvog tima,
Ako si došao sa 17-18, ti si car, ako nisi, to nema šta tražimo. A sad je to, te su granice pomerene. Jer kad sam ja igrao, sećam se prvog ugovora, što ste me pitali ovde prvi profesionalni, to znam da je, kad sam otišao u radnički, stupio na snagu zakon, da sa 24 godine tek možeš da ideš u inostranstvo. Sad vi vidite koliko, znači srce ono, kad si u najboljoj moći od 18 do 24, 5, 6, ti ne možeš da ideš iz zemlje. E, a sad to nema, sad se pomerile granice, tako da ne znam, negde, trebaju deca imati i detinjstvo, neka prođu sve što treba. Znači, ne treba ih odmah robotizovati kao, ajde, sad košarku, sad tenis, sad plivanje. Kod nas kako koji sport je popularan, to jest kako imamo šampione, tako postaje taj sport popularan. Jeste, trenutno nam je aktualan ovaj tenis zbog Novaka, onda svi kad smo osvajali zlatne medalje u košarci, bila je košarka. Pa kad smo ovaj vaterpolo, tako da, pa dobro, svako vreme nosi nešto svoje. Nisu bile iste interesovanja ni kad sam ja bio mali, ni sad moje dete, znači ono, tu uhvatim sebe da nisu baš, ovo što ja kažem, nisam star, a kad mi deca kažu u 38, ja, tata, tva ti to ne znaš, kao, znaš, reko i ne znam, tako da. Ti kao predsjednik Sportskog saveza, na koji sport najviše polažeš računa, a da to nije košarka? Ovi sad, nezahvalno pitanje, ne mogu da budem, ja moram da budem objektivan, stvarno, ovaj, jer Sportski savez okuplja 70 što udruženja, što člani, ovaj, što klubova, tako da ja ne mogu sad, ja sam u svakodnevnom kontaktu sa svim tim ljudima. I stvarno, to su svi neki sportovi za sebe. Ne znam, i šah je interesantan, mora da misliš, vučeš glavu. Odbojka je meni prelep sport. Fudbal nešto najmanje volim, ali volim da ponekad su neke jake utakmice i to. Ali svi su mi sportovi, čak i ovaj badminton, moram da pomenem, imali smo neke akcije preko leta ovde, ovaj, ne znam, badminton na pesku, imali smo odbojku na pesku, rukomet na pesku, i onda sam i ja učestvovao, spletom okolnosti, učestvujem tu i hoću, i uzem malo ovaj badminton i toliko mi je bilo interesantno, da eto i meni kao u etapama, mislim, tad mi je bio aktualno taj badminton, pa sam se malo igrao sa decom, tako da eto. Da li je teško svima izaći u susret? Jeste. Jer, što kažu, 100 ljudi, 100 ćudi. Ja se trudim da budem, da držim neki balans tu. Vidimo i svi smo svesni vremena u kome živimo, znači, ali trudimo se maksimalno da dađemo svima u susret. Normalno, uvek će biti nezadovoljni. To je nemoguće da ti uskladiš da budu svi zadovoljni, ali se trudimo da sve što je u našoj moći mi radimo. Nama su, sve naše članice su napravo pre nas stavljene, znači mi imamo naš neki program po kome radimo, a njima stvarno, znači od termina u hali, tamo ono, sve što možemo radimo. Nije to neka možda velika pomoć, ali to koliko možemo, toliko činimo. I šta možemo očekivati u bliskoj budućnosti od Sportskog saveza? Pa znate šta, ja sam, možemo, ja bih se vratio samo na prošlu godinu, to nismo pomenuli, ali jako je bitno. Mi smo prošle godine dobili majsku nagradu kao najbolji teritorijalni savez na nivou Republike. To je izuzetno priznanje, to može da se dobije samo jednom u životu. To je Novak Đoković dobio, dobili smo mi i to, ma šta radi u buduće periodu, mi ne možemo tu nagradu dobiti. Ali, znači, to je jedna satisfakcija, nešto da gura nas da radimo bolje. Mi se svaki, znači, a ove godine smo radili jedan film Kruševačke sportske legende. Pa smo, ja se slažem i ovim putem, 58. put se, ajde sad, izvinjavam svim onim koji nisu obuhvaćeni ovim filmom, ali ne znači da neće biti obuhvaćen nekom drugom u narednom predstojećem periodu. Mi smo bili limitirani minutažom tog filma, jer smo dobili poziv da učestvujemo na međunarodnom festivalu sportskog filma na Zlatiboru ove godine. I tu smo dobili nagradu? Jeste, tu smo dobili smo nagradu, ali bili smo limitirani tim minutima i onda smo morali da uklopimo, znači pa smo odabrali to da bude što više sportova da odaberemo, a da nikomu ne zapostaviš, što je opet nemoguće. Ali trudit ćemo se da u nekom budućem periodu obuhvatimo sve. Tako da u nekom budućem periodu od Sportskog saveza možda očekujete kvalitetan rad kao i do sada što smo radili. To možda ljudi ovi, ne znam, koga interesuje sport,
on posati, naš sajt se ažurira svakog dana, svakog drugog dana, znači mi imamo stalno nosno neka dešavanja, e to sad treba bilo pratiti. Znači ja pozivam sve one znači, da pogledaju šta mi to radimo, znači to su non stop neke akcije, neka dešavanja, evo sad imamo 27. 8. i 9. novembra sajam sportova i prošle godine smo pozvani i učestvovali na tom sajmu gde mi ne reprezentujemo samo sportski savez kao sportski savez. I niti je ova nagrada ni prva ni druga samo sportskog saveza. Ovo je svih članica, znači jer mi bez njih isto ništa, niti oni bez nas, tako da smo usko povezani. Da trudit ćemo se da stvarno nastavimo sa tim kvalitetnim radom i da obuhvatimo još imamo mi, leto smo, što je jako bitno za naše sugrađane da pomenem, smo renovirali 19 javnih terena, u smislu postavili smo table nove, obruče, mrežice, ofarbali smo terene, obeležili u stvari. Tako, eto, toliko smo mogli, toliko smo uradili. Ali moramo i mi malo da se zapitamo i kao roditelji, sutra dan, pošto, da čuvamo to što su radili. To je isto neko odvojio neka sredstva za to. Znači, i ne može se desiti da mi danas to postavimo, a da već sutra dan su polomljene te table, to kome to smeta. Evo, ja javno da pitam kome smeta što će naša deca se igraju, a neće, mislim, i s kojim pravom se to radi. Tako da trebamo malo više da cenimo i poštujemo ovo što imamo i što se neki drugi trude ljudi da nam omogući. Bojane, mi smo stigli do kraja, mnogo toga je ostalo što te nisam pitala. Morat ćemo još jednu emisiju. Pa nismo valjda do kraja stigli. Jes. Dobro, ništa, ja da vam se zahvalim što ste se setili mene da pozovete da gostujem u vašoj emisiji koju sam inače pratio. Da ne bude ono pre emisije, super je. Pratim vaše emisije ili čitam vaše novine, nikad nisam otvorio, zaista sam pratio i sviđa mi se ovaj format emisije gde u nekom neformalnom razgovoru dođete do suštine i do onog što vas interesuje. I hvala vam još jednom. Hvala i tebi puno. Građevinska firma Vlasina Sigda. Projektujemo i izgrađujemo porodične i stambene objekte po vašoj želji, najpovoljnije, najkvalitetnije i najbrže u gradu. Napravite dom po sobstvenom ukusu. Vršimo izradu projekata legalizacije svih vrsta objekata. Brzo, efikasno i po najpovoljnijoj ceni. Građevinska firma Vlasina Sigda, Ćirila i Metodija, bez broja kod hale sportova. Telefon za informacije 444-477. Možda nismo najbolji, ali za bolje od nas ne znamo. I stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije Na kafi sa. Za kraj mi ostaje da spomenem apoteku koja misli i brine o vašem zdravlju. To je naravno apoteka Anđela koja se nalazi na 4 lokacije u gradu. Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Jakšićeva 4 i Bivolje preko puta Doma zdravlja. Apoteka Anđela ima stalna akcijska sniženja, a tu je svakodnevni popust za penzionere od 10%. Neka vaš izbor bude vaša apoteka Anđela, a neka vaš izbor bude i frizerski atelje Lifestyle koji se nalazi u tržnom centru Milenijum i iz nedelju u nedelju brine o mojoj frizuri. Neka vaš izbor naravno bude i emisija Na kafi sa, a mi se vidimo za tačno 7 dana. Do tada svako dobro i prijatno. Svakodnevni popust za penzionere od 10%. Izdvajamo širok asortiman preparata uz najpovoljnije cene. Apoteka Anđela na 4 lokacije u gradu. Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Bivolje preko puta Doma zdravlja, Stara pijaca, Jakšićeva 4. Vaša apoteka Anđela.